že zdravo mi večeras opet igramo. Ču večeras danas ba F12:26. U ovoj epizodi ćemo se pokušati vratiti u DNB ako ne bude lidera ili pod lidera idemo dalje, a gdje ćemo ne znam ni ja. Čitav dan nisam igrao, jebi ga kosio travu o kokće, zaraslo sine ko da si u džungli. Ma slačaka, jarane moj, znači žuti se avlija, lijepo vidba, jez boga. U ovoj epizodi idemo ući u Ordine Ser, to sam već rekao, bravo, samo ponavljam riječ, jesam i glup, glup sam, jesam. Jebo te ba, ne znam šta ću pričat, majke moji. Ako ne bude pod lidera, znači, rekao sam šta sam rekao, aj, daću šta? Ej, bravo, otići u drugu Orgu. Sad ćemo mi ovdje čekat maksimalno jedno 3 dana, i ako ne dođe, DNB, nema nikog. Gdje bi mogli? Zovi pod lidera. Da me vrati u DNBH. Jebe ga, odo dalji. Jebaj ga, odo dalji. Šta je tu je? Buvo, šta mi FPS pada na sampu, jebe te. A u Fortniteu FPS 60 bez sjeckanja i... Op. Ali dobro, možda nije sve do i kompa, nego je do servera, pa koji ima puno objekata onda šteka, ali ja sad ne kontam zašto ja idem vam, op, ispravljam se, čekaj, unrent, pitaj neko do mene, joj, ajde, da li će se neki game master portat sad do mene, ovo vidi kući, hodu. Veliki pozdrav za hodu, ako ovo gleda, kaže, možeš me do BL. On sad ima jetpack, on ti je sad faca neka, i sad će on samo, ouuu, hvala ti brate. Sad on faca što ima jetpack, nemoj da ja poletim bez jetpacka. Ovo što? Aleksandar Zero. Hvala ti, čuj admina, on game master, hvala ti. Baci tu pohvalu, aj hoću. Evo, želim samo da pohvalim Hadu, misliš da ću ja ići na forum i da ja tebe pohvalim, jel? Hoću kurac. Joj, sad, da li će ovdje ikog bit, ne znam, stvarno. Evo opet ono u Minecraftu. Koliko ću puta to da ponovim? Al nema nikog. Izgleda, nama je na faka se vratit u BL, čuju BL u DNB. Dan pa da uđem da vidim. Ajmo ući ovdje. Meni čujem helikopter. A ja pa. Ja šta, ovo je bio RP ulazak. Čekaj da vidim čije su zone sve. A ja pa, sve crno. Šta pa, nema lidera. Ono, pod lidera je neki zauzimaju vam. Dobro, vidimo i GSF zone. A i ovi su izgleda propali. Isto je uško. A nisu. Ali nema ni ovdje, niđe nikog, ba ode mi auto. Jo, jesam i glup, bravo. Lideri. DNB. Gdje ima DNB? Nema nigdje. Dva lidera. Pogba im lider. Au, sine. Šta li im je? Rashford je vute. On je kapiten zona, ja mislim. Znam da nije on kapiten u Unitedu, ali je bajga. Za mene je on bog, znači. LSV ništa. Los Santos Fagus. Jest im ružno ime je. GSF ništa. LSFD ništa. Gluplje org nema, evo dobi Los Santos Fire Department. Big Cartel BCB ništa, znači nama je ljudi na faka ući u DNB. Eto bi bilo to od ove
epizode, et vidite, ja vam kažem, meni je na faka ući u DNB i bug, a ja ne dam se ući u druge urge. U sljedećem klipu ćete me vidjeti u DNB i ono kako možda opet vodim zone, ovo ono, ba, ja kad zaspamam na F, znači bolje ti je doći zona ili ćeš dobiti ban sa skill areni. Eto momci, ostavite like, share, subscribe, a mi se čujemo u sljedećoj epizodi, čao.